trećem kvartalu izvršeno je ukupno 336 redovnih, 3 kontrolna i 54 vanredna pregleda. U julu mesecu radili smo kontrole hotela, motela i kafana duž autoputa sa brisevima, uzeli ukupno 95 brisa. Zatim smo gledali objekte sporta i rekreacije, bazene i kupališta, objekte za javno vodosnabdevanje. U julu mesecu su napisana dva prekršajna naloga zbog neispravnosti briseva koji su uzeti u ugostiteljskim objektima. U avgustu mesecu smo kontrolisali objekte za promet sladoleda, takođe sa brisevima, uzeto 46 brisa, od toga jedan neispravan. Zatim objekti za brzu pripremu hrane pored autobuskih i železničkih stanica, uzeto 90 brisa, 4 neispravna. Kontrolisali smo škole krajem avgusta i promet flaširane mineralne i stone vode za piće. U septembru mesecu nastavili smo sa kontrolisanjem objekata za brzu pripremu hrane pored škola, uzeto 65 brisa, od kojih je 5 neispravno. Zatim smo radili kontrolu zanatskih objekata za proizvodnju predmeta opšte upotrebe, obdaništa, zdravstvene ustanove u privatnoj svojini i kontrolu reklamiranja dečije hrane. Vanredne kontrole su urađene zbog zabrane korišćenja vode za piće koja se desila u septembru mesecu. Tu smo iskontrolisali naknadno sve zdravstvene objekte, škole, predškolske ustanove, ugostiteljske objekte i na svu sreću to je prošlo bez nekih velikih problema. Zatim vanrednu kontrolu kuhinje bolnice smo izvršili zbog pojave epidemije salmonele koja je prijavljena 15. septembra. Tu je uzeto 13 brisa, od kojih je 2 bilo neispravno. I 4. oktobra ponovljeno je uzimanje briseva u bolničkoj kuhinji. Još uvek je epidemija na snazi, još nije objavljena. Čeka se taj neki rok koji je potreban da protekne da bi se odjavila. Znači, bilo je 5 slučajeva zaraženih sa salmonelom. Radi se o pacijentima koji su ležali na odeljenjima bolnice, na internom, ortopediji i dečijem odeljenju.